Regionalna sanitarna deponija Pirot u saradnji sa gradskom upravom i javnim preduzećem Komunalac u okviru akcije Reciklirajmo za Pirot započela je kampanju pod nazivom Očisti svoj dom, izbaci sve što ti smeta. Akcija je počela krajem aprila meseca i podrazumeva besplatno odvoženje otpada koje građani ostave ispred svoje kuće. Kako kaže direktor Nebojša Ivanov, akcija je izazvala veliko interesovanje građana i odvija se bez ikakvih problema. Ovih dana kupujemo i jedno kamionče koje je posebno samo namenjeno za skupljanje PET ambalaži. U okviru tog velikog projekta Reciklirajmo za Pirot pokrenuli smo i tu akciju. Ta akcija je išla na veliki odziv građana. U naredne nedelje ponovo, imali su pauzu ovih 2-3 nedelje, naredne nedelje ponovo operativno kreće ta akcija i pokušat ćemo i naše obaveze, naše obećanje, naš cilj da bukvalno do kraja godine, to je tamo septembra, oktobra, svaka kuća bude obiljena i sve što ljudi smatruju da je otpad, a ono je korisna sirovina, da li to staklo, stari nameštaj, stari papir i bilo što im smeta, da očiste, jednostavno izbacimo. Cilj ove akcije je da se ukaže na značaj životne sredine kao i na njeno očuvanje. Cilj je da ne zagađujemo životnu sredinu, cilj je da te stvari ne završe gde ne treba da završe, da li je to reka, Nišave, ulica, Bistrice i bilo šta, da završe u naše reciklažno dvorište i stoga da izvučemo to što je sekundarna sirovina i principima cirkularne ekonomije da predamo reciklerima. Tako da građani su zadovoljni, nismo zadovoljni, to je izuzetna za nas, aktivnost, a uslovno i opterećenje. Kako je rekao direktor deponije Nebojša Ivanov, ova akcija nastavit će se i naredne godine, jer je interesovanje građana za nju dovoljan pokazatelj za nastavak.